Novi trg u centru Inđije odmah po izgradnji postao je omiljeno mesto za okupljanje kako mlađih, tako i starijih Inđinčana. Po svemu sudeći, trg će postati mesto na kojem će se održavati brojne manifestacije u narednom periodu, a prva u nizu biće održana u susret Božiću, najavljuju iz lokalne samouprave. Sada već dogovaramo kako bi izgledalo, kao što smo negdje spominjali, evo sad i da najavimo da ćemo imati Božićne čarolije ili sokače, nismo još dali tačan naziv, imat ćemo ovih dana, sva dešavanja što se toga tiče biće na novom trgu. Osim manifestacije koju je najavio predsednik opštine Inđija, istakao je da će o trgu i njegovom održavanju voditi računa lokalna javna komunalna preduzeća. Fontana će biti dodeljena na upravljanje i održavanje javnom preduzeću vodovod i kanalizacije. Oni će biti odgovorni za njeno funkcionisanje, za njeno održavanje, a svo zelenilo će biti naravno u službi komunalca. Kako je dodao, fontana tokom zime neće biti u funkciji, a zelene površine sa prvim danima proleća biće ponovo uređene, a sve kako bi oni koji borave na ovom prostoru još više uživali.